Galopti, gde si, galopti! Bravo, Leko! Lule, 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 Luka, samo gledaj, sam si bio gazda. Mićo, Leko! Mićo! Ne unazad! Sad ti naj. Bravo, Leko! Bravo, usko, gledaj šut! Bravo, Ale! Dođi, strano! Dođi vamo, bro! Bravo, majstore! Vi vidite. Dolazi pana, ali to nije više nije rešeno. Bolja si levo.